Časopis u svojoj tematici čuva srpsku istoriju, tradiciju, kulturu i srpski identitet. U njemu se mogu naći priče o porodici, Vaskrsu, Mojkovačkoj Kosovskoj bici, Gračanici i Kralju Milutinu. 14. januara ove godine na dar srpskoj deci u ovoj osnovnoj školi donirali smo novogodišnje paketiće i tom prilikom smo obećali deci da ćemo im donirati čuveni naš časopis Slavko Pravoslavko. Evo danas upravo se nalazimo na istom mestu, doneli smo časopis Slavko Pravoslavko. Ovaj časopis je namenjen deci uzrasta od 1. do 8. razreda. Slavko Pravoslavko je drugi broj časopisa izdat u 4000 primeraka, dok je prvi bio urađen u 2000 primeraka. Ovaj časopis smo delili na humanitarnim bazarima gde smo skupljali novac za srpsku decu sa Kosova i Metohije, a takođe imamo nameru da podelimo i na teritoriji tri opštine, Lebane, Medveđe i Bojnik, kao što smo delili i prvi broj časopisa. Udruženje Samosloga Srbina Spasava podelit će 800 primeraka časopisa Slavka Pravoslavka u istorijnom odeljenju osnovne škole Vuk Karadžić u Batusu, Lepini, u osnovnoj školi Braća Aksić u Lipljanu, u osnovnoj školi Dositelja Bradović u Prekovcu, a sutra planiraju posjet u Kosovskoj Kamenici gde će preko 300 mališana dobiti časopis. Ovaj časopis je jedan, kažem, nastavak u tradicionalnim predmetima koji bi trebali da se uvedu u osnovnoj školi. On govori o srpskoj tradiciji, ima u časopisu i raznih biblijskih priča koje nas uče pravoslavlju, uče nas kulturi, borimo se protiv nekih nakaradnih praznika koji nam stižu sa zapada, gde više čuvamo svoje praznike, gde treba se bavimo našom istorijom, tradicijom, kako bi išli zdravo u budućnost, a ne da se priklonimo drugim praznicima i drugim narodima. Olivera Radaković, učiteljica 3. razreda u osnovnoj školi Braća Aksić, smatra da će ovaj časopis jako značiti deci, jer će iz njega naučiti o svojoj tradiciji i kulturi. Naše podneblje je pogodno za to. Ima dosta kulture koje trebamo da sačuvamo i da negujemo. Nadam se da će im ovo koristiti u školovanju, zato što časopisi uvek nose neko novo iskustvo i neko novo znanje koje deca mogu da upotpune ono što uče u školi. Naravno da nam znači svaka podrška, pogotovo zato što je ovde život otežan, deca se slabije kreću i svaki dolazak nekog novog prijatelja njima mnogo znači. Izradu časopisa Slavko Pravoslavko finansira opština Lebane kroz realizaciju projekta Sloga nek staru podigne slavu, koji sprovodi pravoslavno udruženje Samo sloga Srbina spasava.